Uslovi iz ugovora o zakupu se ne poštuju, sada će verovatno dalje sud, stečajni sud, nastaviti svoj posao, odnosno tu može doći do dve situacije mirnog raskida, da se prihvati pismeni otkaz, odnosno da Agorhub, druga situacija, ne prihvati to, onda će doći do tužbe, ali mislim da ćemo i to lakše završiti, jer proverio sam i to, određena je nadležnost suda u Subotici, privrednog suda u Subotici, tako da naš sud i nije toliko zatrpan i verovatno može da po jednom ubrzanom postupku reši i taj problem, i onda bi trebalo da se objavi ponovo oglas o davanju zakup toga, i mislim da već imam informaciju, ne da mislim nego ima informaciju da ima zainteresovanih firmi koji bi uzelo testeru u zakup. Čak informacija od predsednice sindikata je takva da će stečajni upravnik već stupiti u kontakt sa njima.